Dakle, utak za Bajnice, kamion proširuje izgleda perono ili će se samo kreni pa će vamo, pa će bager onda ovo ovdje posaližat. Vidi bavo, bavo, ko tu će balun, ko? Ko tu će balun? Danas je 6.4. Petak. A, radovi na Bajnicama, bager je malo stao, bagerista tamo. Iće sa kamion, iđe na rikverc. Evo, gledajte. Bu, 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 bu. Vidi kamion, vidi, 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 ta radi kamion, vidi. Ta radi kamion. Ide rikverc, tamo lovi brod. Evo ga malo bliže. Sponi strese, vidi šulta. Gdje je uteka balun? Evo kamion. Sad će iskrcat, a ja ovo ide slikat. Ide skrcat. Dođi slika, dođi, vidi ga. Vidi, vidi ta baka slika, vidi. Uuu, du, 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 sad će iskrca.